ne, mislim, njega i nju, da ne bi napravila sranje. Evo, bojim se da uđem u sobu. Bojim se. Pitala Andrijanu možda kako sam ili kako je nešto. Ne, meni je super, ja radim zadatak. Boli me kurac, neka ona ljubomoriše. Šta? Ona je ljubomorna, kao ona. Ona meni pravi scene od zadatka. E to je, nije pitala, nije došla. Ja bi pokidala ovo sve, rekla bi, boli me kurac za zadatak, košarko jedna. Ti ćeš mene praviš scene. Nemoj da mi govoriš doći, nemoj da mi sunosiš u facu. Ti jasno, jer si ti osoba koju boli kurac. Šta nisam u pravu? Šta radim loše ja i on? Šta radiš loše? Šta radimo loše? Radiš loše što smo radili kad sam ja zadatak, kad sam jedan drugog. Ajde, reći mi. Prošlo kad sam jedan zadatak. Ajde, sam priča sam, ajde. Ajde. Ajde, kad si manj. Ajde, šta? Ajde, reci mi šta? Šta je tu loše? Šta je loše? Ajde, reci mi šta je loše? Pa ti meni reći šta je loše. Što ti to radiš? A što ne vredi? Ne radi, pitam te. Ja sam samo za to učestvovala. Nije, dobro, ajde, pitam što ti radiš. Šta je loše? Gledala film. Šta je loše ovo? Dobro, pitam te lepo, šta to radiš da bi gledala film? Pitam te šta je, a pošto ti vidiš da to loše, ja ne vidim. Ti meni reci šta je loše. Hoćeš ti kažem šta je loše? Ajde, reci. Loše je što si ti imala mogućnost da pokažeš mojim prijateljima. Šta je loše da ja i on imam loše zadatak? Hoćeš se okrećati, hoćeš da ti me zasluša, da ti objasniš šta je loše ili ne? To nije obrazloženje. Nije obrazloženje? Ne. Pitaj koga god hoćeš, da li pola kuće je odustalo od zadatka, a ti hoćeš zato što hoćeš da radiš zadatak jer učestvuješ u svakom zadatku i hoćeš da ovaj zadatak uspe. A to što taj zadatak ti si imala da biraš... Pitaj te šta je loše u ovome što je ono... Loše je što se ja da se biraš na mene! Ona me zasluša ili nećemo pričati! Nećemo pričati. Razumeš? Loše što se ja osjećam ovako. Nema loše što ti daješ povoda da se ja osjećam ovako. Što ću ja se osjećati ovako što si mogla da izabereš da kažeš boli me kurac za jebeni zadatak. Znam da će se ova budaletina iznervirati. Znam da treba da spavamo zajedno. Nismo spavali zajedno. A boli me kurac, da li ste nešto niste? Imala si priliku da izabereš da kira. Nisi u pravu, da. Znate, mogla si da budeš vaš šta sad zajedno s nama. Ja sam ovo što želim. Pa to je do tebe, ne do mene. Šta? Šta sam loše pokazala? Ne možeš ti da poznaš principe od popoštovanja. Šta radim se ja jebim sa njim? S njim vatam, jer šta radim sa njim? Znaš što je problem? Ti se nećeš ni jebati ni vatati. Pa šta je problem onda? Ti si s dječkom koji je tebe muvo, slao ti poruke, hteo da budi Kristijan i Stanija, dogovarala si sa njim, jela govna. A ja sam osoba koja dođe i sa svojom drugaricom neće da bude vezana, iako ti nisi muvo. Pa ti nisi htjela da uvene njega da budeš, da bi ja pa sam kao odustala. Ja nisam ni znala, pitaj Lunu, Luna mi je rekla kad sam ušla unutra da ste vi vezani. Ja sam mislila da si ti odustala, devojko, zato što mi je to logično. Nema ništa loše u tome, ajde, šta ima loše, smo vezani ovim konopcima od rete. Evo, znaš zbog čega, pošto ti mene nećeš da saslušaš. Ajde, nek me nego kaže šta je loše u tome. Nek ti ima ko kaže šta je loše u tome. Ajde, nek mi nego kaže. Loše je u tome što si ti imala, ti meni, znači, šta je loše? Može me sačuva. Ajde, ajde, šta je loše tome, ajde, recite mi. Pošto ja ne vidim šta je loše. Taj bilo ko meni kaže da ti grešiš. Da, grešiš. Da. Što ti prihvataš zadatak. Da. Taj glupi zadatak, a znaš da će da mi iznervira to. Šta je ima ti iznervira u ovome? Ako smo mogli da budemo cijel dan ovom i ja prošli put se da se upoznamo, šta je problem? Ali šta? Likuje. To je prva stvar što likuje. Ja neću da trpim da mi jedan banek čovjek... Nije, on meni bi se njega birala. Samo ti kažem, čuti, ti čuti. Sanja, ti čuti, ja jedna, priča, jedna jedina, pričam s njom, ne pričam s njom. Da, pominješ meni. Jedna jedina stvar mora ti biti jasna. Ovo nije stvar ljubova. Nego šta je? Sad ću ti nego šta je ako nije? Slušaš da će pričaš uporadno sam. Ovo je stvar. Kada ti dođeš u moj kred, kada ja ti pričam, i kad ja ustanem za stolom i kažem da ja znam šta Sanja osjeća prema meni, ja verujem Sanji, ja znam kada ustanem i kada obrnem meni tebe. A Sanja je sada dobila priliku. Sanja, jesi ti svjesna da jako vi ništa ne radite, samim ovim zadatkom će biti postavljeno pitanje meni. I samim ovim zadatkom ti kako se ponašaš i daješ ljudima za pravo da pričaju tebi kako pa, te pričaju. Pa, te pitanje o zadatku, ti bi rekla, ok, za zadatak te sprnje nije, sedneš. Sanja. Ograničena si, koliko od terasa si ograničena? Dobro, ja sam ograničena. Gledaj, grešiš. Ne, ti greš. Ne, vjeruj mi da grešiš. Ovim pokazuješ. Isto što si pokazivala kad sam te budila, kad sam